Čestitke od srca, dugo su FNC fanovi htjeli te vidjeti u našem kavezu, evo sad su imali prilike, tvoje hrvanje jednostavno na drugom nivou, ali nije bilo nimalo lagano. O, brate, iskreno, zbog ove emocije, ne znam šta da kažem iskreno. Hvala vam puno svima ljudi. Ajmo, da. Ja sam iz Dagestana, ali vidite, već sam godinu dana tu i ljubim vas sve. Ljubim ovu Srbiju, ljubim Belgrad. Ja vaš čovjek i nemam ništa ja u smislu od vas ima poštovanje ko mene podržava. Hvala vama, ja vas volim. Evo ga srpska zastava, a na glavi moj dagestanski papaha, потому što ja srpski Dagestanac. Honda. Honda, jako dobro govoriš srpski jezik. Kako si naučio u samo godinu dana? Iskreno, ja sam ne znam, brate, iskreno šokiran. Ja iz Dagestana, iz običnog sela, selski dečka. Moj poselak, Talgi, assalamu alaikum. Sadur, mladši brat, ja тебя люблю. Эту победу я тоже посвящаю тебе. Assalamu alaikum svima. Honda, čestitam ti još jednom. Želimo te što prije vidjeti ponovno u FNC kavezu. Dame i gospodo, Kan Bulat iz Srbije!